Karim Afrin. Dar biti si ti. Znači kad počne, kad su pola sata? U dva treba počne. E, hoće biti Kija Skardonin, srti jedini profil, jedna? Ne, to je sledeća delja. Plaća. Ljubavnica, supruga i devojka. Čiju ja? Čiju jednu? I žena i sestra i drug. Triju jednu, ma stavi piju. A nisam vidio, nisam vidio... To su mali klame. A šta prvo kreće? Aj, prvo kreću mali odnes. Ne, ne, to ima sve košulje, evo napravljeno. Ja sam cijelu košulje. Ne može ti kreći. A što on može? Ne može, zato što sam ja u organizaciji, ja sam sljedeće nedelje glavni uradio, šta ti je? Ja sam... Ne možete. Pomagali, tu i sad... Možda pitaš što je znao, ne. Nema trepni. Trepuška. Trepni. Trepni, ne. Sam. Da.